Prema najavama iz predškolske ustanove Čika Jova Zmaj, vrtić Prvomajski cvet će tokom leta biti rekonstruisan. Projektna dokumentacija je završena prošle godine, a vrednost radova je oko 4,5 miliona dinara. Radovi se finansiraju iz budžeta grada. 30 dana smo planirali, dali rok izvođačima da radovi traju i renovirat ćemo sva kupatila na prvom spratu, dogradit ćemo jednu radnu sobu i renovirat ćemo obe kuhinje i na prvom i na drugom spratu. Planiramo i dvorište, kao što sam i najavila, da sređujemo, kupit ćemo sve što je potrebno, ljuljaške, klackalice, sve čuveni mobilijar našoj deci da bi imali sa čime i gde da se igraju, da im je lepo dvorište, jer nama je cilj da nam što više deca borave na otvorenom prostoru, na vazduhu, da se igraju, da se druže. Predškolska ustanova Čika Jova Zmaj ima 6 vrtića u kojima će tokom leta biti infrastrukturnih radova. Naručili smo nameštaj baš za vrtić Crvenkapu, za sve radne sobe, nameštaj isto za novu grupu u Prvomajskom cvetu, Neven vrtić, Neven krečimo ove godine i proširujemo kuhinju već postojeću jer imamo veći broj dece od ove godine, još dve nove grupe ja mislim. Krečimo Zmaj, vrtić Zmaj koji nije krečen godinama, kupujemo nameštaj za sve vaspitne grupe u vrtiću Zmaj, već smo kupili farbu i mi sami ofarbali ogradu, sprave u vrtiću Zmaj, moram da kažem dvorište u vrtiću Bambi završili smo još prošle godine, ali ove godine radimo, renoviramo kupatila u vrtiću Bambi na prvom spratu, prošle godine vrtić Bambi je okrečen sva tri sprata, i vrtić Lane krečimo centralnu kuhinju, prostor magacina, kancelarije za odrasle. U vrtiću Crvenkapa postavljeno je igralište za decu pod nazivom Dečija igraonica Životinsko carstvo koje je donirala kompanija Henkel. Vrednost ove investicije je 550.000 dinara. Prošle godine je Fondacija Ane i Vlade Divac finansirala uređenje dvorišta vrtića Neven sa 1,4 miliona dinara, dok je lokalna samouprava za radove u vrtićima prošle godine izdvojila više od 10 miliona dinara.